Ovako lica, ovako lica. Test! Ćao svi ljudi, moj ime Nikola i vi gledate novi video na ovom kanalu. Danas je tu sa mnom i... Sone! Dobro, njega već si znate, tako da nema šta da vam se predstavljamo. Da vam se predstavljamo, da vam se predstavlja. Šta danas snimamo? Danas vam snimamo 7 second challenge. Da, nije ga niko snimao već 3 godine i setili smo se 7 second challenge-a, tako da... To je to, ništa više da im ne pričamo, krećemo, bit će u nekoj formi vloga, tako da vidjet ćete se već. Ćao Nikola. Kao bolesni. Imam izazov za tebe, brad. Ajde. Imaš 7 sekundi. Imaš 7 sekundi. Ajde. Si nervozan? Dobro. Imaš 7 sekundi da dotakneš neki crveni auto. 7, 6, 5, 4. Teo sam za to za kriminal. Dobro. Cenzura, cenzura. Ajmo, Cvane, znači imaš 7 sekundi, da? Da, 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 već znaš šta je. Se popneš suprotnim stepenicama. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Fail, Cvane, fail. Pokušao si, pokušao si, nije loše. Stani tu, ispred ovog. Okay? Imaš 7 sekundi da staviš šešer na glavu. 7, 6, 5, 4, 3, 2... Pazi. Imaš 7 sekundi da nađeš jedan pomfrit. 1, 2, 3, 4, 5, 6... Brate, mislio sam da ga uzmeš, da ga nađeš. Ne, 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 ne računa se. Ne računa se. Kad sam rekao da nađeš pomfrit, mislio sam da uzmeš pomfrit. Ne, to je stvarno bilo bedno. To je bilo bedno. Imaš 7 sekundi da mi doneseš toalet papir iz ženskog WC-a. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Zato ženske WC ima da bi pogledalo. A mi nemamo. A baš ti plaši, ja sam ušao u muški ti sam... Nice, nice, nice. Ajde. Pazi izazov. Dođi vamo. Op. Imaš 7 sekundi. Da, preskočiš iz ove kabine u ovu. Krećem brojanje. To si ti dao da razmisliš bukvalno 2 sekunde. Ajmo. 3, 4, sad. 1. 2. 3. 4. Ajmo, si klošar. 5. 6. Možda. U, čekaj. Imaš 7 sekundi da budeš human. Da budem human? 7. Human? 6. Human? 5. 4. 3. 2. 1. 0. 0. 0. 0. 0. Dobro, dobro, to je to. Pazi, Cvane, imaš 7 sekundi da ideš da padneš ovde između dve klupice. Ideš, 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 samo padni. Bukvalno isceniraj da padaš. Ajmo, to ti je lagano. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kakav je to fake pad bio? Trebalo je Cvane da se prospeš na pod, ne da mi padaš na klupicu. Šta, šta je ovo bilo, objasni? E, ne, ne laži, ugazio si u govno, ne laži, ugazio si u govno. Ej, ajde, ajde. Imaš 7 sekundi. Ajde. Da staneš u istu pozu kao ova devojka na slici. 7, 6, 5, 4, 3. Dobar, dobar, dobar. Cvane, spremi fon. Pazi, imaš 7 sekundi da se slikaš sa bilo kim ovde, da uradiš selfie. Ne, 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 znači moli, nemoj da hvataš na tu glupu foru. Znači imamo sliku, znači selfie. Ne, to je tako bilo klošarski opet, znači minus 5 poena ide za ovo, minus 5 poena. Da, ja kao lep da ispanima ne mogu, ništa lepo na meni. A Nikola, žedan sam. Imaš 7 sekundi da mi tražiš vodu negde. Ne možeš da donesi, samo da traži. 7, 6, 5... Sveća se kao sluga, nemoj se. Hvala ti.
Dođi malo vamo, bre. Ne možeš da legneš od izazova ako si tu. Cane, imaš. Imaš 7 sekundi. Da, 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 uđeš ova kolica ovde. Ova kolica, ova kolica. Udarit će me kola. Dobro, dobro, nije loše, nije loše, ajde. U, 120 da sunce spreman je. Samo brzo, brzo. Pazi, voleo bih da ima voda ovde, pa da bude malo luđi izazov, ali imaš 7 sekundi da dotakneš glavu onog čoveka. Da golub ovo gurnem. 7, 6, 5, 4. Slatko, slatko. Možda blejiš tu, brate, staviš vodu za thumbnail, okolo. Imaš 7 sekundi da ideš da tražiš jednu kokicu. Jednu kokicu samo. Pobjednička! Hvala! Imaš pravo da je pojedeš, ajde, to ti je nagrada. Evo tebi, jedno, dobio sam više. Nema. Uvek da režim. Youtuberi dobili jednu kokicu besplatno. 4 kokice, ali 3 smo pojeli, zato što smo bili glavni. Lak život youtubera. Flexamo, znači, sve besplatno. Tako je, bre, gde ste pošli, bre? Dobro ste ljudi što se tiče ovog videa, ja sam Dan Cecido i ukoliko jeste ne zaboravite da stavite like i da podelite video na društvenim mrežama, zapratite na Instagramu mene, ovdje će piše i Coneta i sve već znate, a Cone nemoj, i ako hoćete da snimamo još videa, obavezno bacite like, pišite nam to dole u komentarima, a mi se vidimo u narednom klipu, do tada, pozdrav, i da, pređite sada neki od ovog ovdje videa, ćao!